Perica Pušić. Znam da je jako obrazovan, znam da je odgovoran, znam da je sposoban i znam sigurno da kad radi, zna ono što radi. Lokalni izbori 2017. Da sam u Konavlima i da imam pravo glasa, da sam prijavljena u Konavlima, moj izbor bi sigurno bio Perica. Perica, sretno.